Ali ide kao napadneš. Ja mogu da pokažem samo neke, evo, lagane udrce, evo, znači taj low kick. Dobro. Ovo je... Prijatelju moram da ti ispričam jednu priču sad. Nek čeka grad. Pio sam nešto malo s jednom plavom, dok ne vide gde sviđa joj se sve, sve, ali oko mene.